vidite, vi znate da sa tim određenim paketom prema izboru i prema ponoru velikoj malom suvozolu na tom delu, smo i ranije imali tih problema da je vozio Dampex, da su ta neka sredstva povećena, da smo stupili neposredno u kontakt sa drugim prevoznikom, da je Dampex prethodno bio otkazao i hteli smo, znači, da obezbedimo i morali smo da obezbedimo taj prevoz, tako da je taj paket linija obavljao do sada Jeremić, on je imao taj ugovor do nove godine, zatim smo normalno stupili u kontakt da se to produži i sačinili smo ovaj dogovor jer je bilo moguće da se to neposredno učini, međutim, ipak uopšte za iznenađenje je bilo kad je stigao dopis od samih prevoznika, od prevoznika Maxa Tours, Tanez, a i samog Jeremića i četvrtog prevoznika, da praktično oni traže tih 40 miliona da se odmah njima obezbedi, jer navodno će redukovati prevoz za 50%. I iz tih razloga, evo, došli smo u jednu takvu situaciju. Evo, drugo ne bih mogao šta da kažem. To je bio njihov zadnji zahtev. Niti je pravno utemeljen, niti je realno. Ja opet ponavljam po drugi put da su ta sredstva predviđena za budući prevoz u smislu javno-privatnog partnerstva i da tad mogu da budu, kad ih Skupština usvoji, kad su obezbedu budžetu za 2020. godinu, da se plasiraju.